Veliki pozdrav ljudi, dobrodošli u još jedan epizod na kanalu. Evo nas ponovo u Brawl Starsu i danas igramo 1 na 1 protiv najslabijeg igrača u Brawl Starsu. To je naravno Levek sa druge strane. Mislio sam prvo reći da igramo, točno da igraju najbolji autoemer i najbolji igrač na Balkanu, ali pošto nažalost trenutno nema najbolji igrač na Balkanu, pa moram ovako da se snalazimo. Uglavnom, Levek je s druge strane, bacite mu tamo subscribe ljudi moji, idemo do 100.000 subscribera zajedno, njemu jako malo fali, bukvalno smo gotovi na istim subscriberima, tako da otišite tamo, pružite malo podrške i naravno ispod zadnjeg videa napišite hashtag Tinex čisto da vidi koliko nas ima, tako da danas ćemo igrati nekoliko mapa, tako da Lavik predstavi se ovdje pred ljudima, re slobodno par riječi nekih. Di ste ljudi, ne moje Tinex, hvala ti puno na pozivu. Da li sam i dalje najbolji igrač na Balkanu, ne mogu to reći, iako ja za sebe to uvijek mislim, ja znate da moraš biti egoista. Da. A Tinex navodno najbolji auto aimer, tako da me apsolutno zanima sad. Koje će brolere uzeti? Će ići na tu auto aim shamu? Ja bi da igram sa Dynamikom prvo i na Jamgrab mapi. E sad, Jamgrab iskreno svejedno mi je koja god mapa, pošto ja sam svejedno dobar, ljudi moji, da se ne lažemo. Onda dobro. Eto. Znači, onda ću dati neku sa zidovima da nam bude može, napetije. Može. Slučajno, ja ću KC-u samo reći da promijeni brawlera. Uglavnom, veliki pozdrav za KC-a, Lule, Mika i Marko i Brankec koji su nam tu pomogli da snimimo ovaj video. Hvala puno, dečki, od srca. O, ništa nije problem. I KC je tu također. Platio me ljudi da budem tu kao, pa ne znam, pomoć to smjetalo. Da ja mi donosim vodu, e. Ok, ja sam ready, ja sam spreman, tako da idemo dobiti Laveka u prvoj rundi. Ajde da vidim kakav si na Dynamiku, znači sam malo ljudi, samo da ja vidim Tinexov profil, nisam ubio na profilu, 19k trofeja, 5k 3v3, nije to pre slabo, na koliko mu je Dynamike trofeja, 527 rank 24, dobro. A dobro, mislim, radilo se ljudi moji, radilo se. Neka, sad ćemo vidjeti. Znači, KC Pitch Bangoš neće dole, evo, neka njega tu dole, nek on malo smeta, sada ne postane AFK. KC, nemoj samo da mene lupiš, molim. Nemoj da mu pomogneš. Opala. Prvi hit je tu. Opa, tri gema. Opa. Koji pressure, alo. Opa. Dupla bomba me spojila, ovo nije za štalo. Aha. Ne. Dobro. A sad ću ti se nahilati iz ovne. Gle se dao. Bam. A nešto, vele, nisi ništa postigast. Uuuu, idemo, jedna bomba pogodila, ide mašini i druga. Ali, znaš da igramo na 10 gemova? Da. Dobro. Opa. Da vidim kakav je na blizinu. Znači, izlačimo se napjeto ko kafe aparatu, buraz. Ne, 90! Gotovo, znači ovdje sam riperino, teški buras. Joj, ne vjerujem. A da, mislim da jesi. Opa. Ne. Ne. Definitivno. Stani bolan, stani, ne bježi. Ne znaš ko te juri, Jao, šta sam ovdje izgubio, majko mila. Pauza, došao coach da kažem. Pa baci bombu ispred sebe, skoči na njeg, znači... Pa nemam tu, u mene je ova Demolition 1000 da daje, razumiješ? A, sirotnija je bok teška. Ja isto sam na Demolitionu da možemo one shotat, dobro. 1-0. Daj mi neku drugu mapu. Ja. Pa ti biraj sve, pa moram Pa, ajde uzijet ćemo... Aj, chill space, evo je, ona je četvrta odozgo s lijeve strane. Odozgo. Može? Mhm. Na kojem ćemo brawleru? Biraj ti brawler, ajde. Ja da biram brawlera, može. Ajde. Može. Hoćemo li onda da Tinexa jednog Mortisa? Uj, okej, može. Znam da si, inače Lave kaže da je najbolji Mortis, ali ajde da vam pokažemo čisto da jedan noob može igrat sa njim. Inače to mi je najmrži brawler u cijeloj igrici, tako da. A ja ti se to sprdam, ja sam inače, dosta sam loš Mortis, ali sam to nekako, nemam pojma kako je to došlo, počeo sam se hajpa da sam Mortis gad, iako nisam, ali za ovakve ko ti mislim da je to nekako. Da vidimo.
Hajde ovo probamo, da vidimo. Ja se inače malo smotam što se tiče Mortisa, ne znam baš da izabere neke sve stvari, ali pokušat ćemo se potrud da budemo što bolji. Inače, s Mortisem imam i dalje 460 trofeja, tako da sam poprilično jako velika nubara. A bože moj, otići ovaj napisao trofeja kroz neki par mjeseci. A hajde da vidimo. Znači da ga neko iskerija na 500. Tako je. Gdje ovo, brate? Nema tako igranja, alo, ovo je prejako nešto, smiri Balan, smiri, joj, čekaj. Rani kill, dobro, ovaj kill nije toliko bitan. Da. Smiri malo, vidi ovo, majko mila, de smiri Balan, nisam, ali fazno što te nisam vidio, di si bio. Vidi, sad imamo neku ultu, sad nešto kao možemo, razumiješ? Čekaj, sad ti imaš ulti, ja nemam. Ljudi, sad gubim ovaj 1v1, imam jedan gadget. Tek je 6 gemova i ti već ima ult. Neee! Dobro. Bacio ga je. Sad je moj i boži. Sad ga nema na mapu. Idemo lagani dođevi, bam bam. Ne, mrzim Mortisa, znači majko, koliko je to užasan brawler. Čekaj, džure. Dođi. Ja moguće! Joj! Ovo, reci sad da nisi ovo pustio, molim te! Sam joj ovo nisi... Sam opustio, sam te malo sam se sprdnuo. Dobro. Još je! Oh my god! Jedan. Uj, bebe! Ovo je bilo ako... Oh my god! Zašto ja ne... Dobar, hvala. Izvukli smo se. Ok, sad ti biraj mapu, ja ću izabrat nekog brawlera. Da vidimo šta bi tu moglo da bude. A moram ljudi, pošto ja inače znam redovno da gledam live koje streamuje, pa znaš čim malo loši igra, ali znam bog me iz čim dobro igra. Tako da će morat malo ovdje suzdržat. Ajde da te vidim na jednom brawl ballu, na backyard ballu. Može, ok. Ovo je sad napijeto. Znaš šta, malo prije si igrao stikom. Ajde opet da te vidim stikom. Na tiku, znači, da te vidim stikom, nemam ja tu nikakve skinove, ništa, ja sam, znači, čista suvalija, tako da, hajde vidimo, inače, za sad je 1-1, odigrat ćemo čak 3 mape, igrali smo prvo Jam Grab, sad igramo Brawl Ball i na kraju ćemo odigrati Bounty, i da vidimo ko će na kraju od svi ti 6 gemova da pobjedi. Okej, ja sam ready. Igrali smo 2 Jam Grab-a, da već odigrali. Da, i sad 2 Brawl Ball i 2, ukoliko bude 3-3, odigrat ćemo još jedan random game koji nam KC odabere, dat ćemo mu priliku, pa da bude eto čisto ravnopravno. Okej, sačkat ćemo ovi da se pomaknu, a? Da, malo ćemo tu sačekat da oni odu u stranu. Evo, dok ode KC, tako, Dankeš, može. Let's go! Opa. Prvi gadget je down, ali dobro me spaja, Tinex. Nema šalu ljudi. Vala, ja sam, jedini brawler s kojim sam došao bio na 800 trofeja je bio Tik. Tako da ono. Opa. Ne! Zašto sam prišao? Ne znam. Dobro. Nikako nema. Ne, dobro je, ali svejedno odmakio sam te. Mislim da sam sve izgubio gadžete, ali mislim da se i dalje možemo nekako izvući. Tako da, idemo. Daleko sam od kola. Skoma, tu te bombice. Gdje ja bacam ove bombe lud? Eee, nisam te vidio da što nisam vidio! Ajmo, ja nula. Nema veze, sad nek se oni sad odmaknu. Dobro, može. Može? Čekaj, ti imaš glavicu. Čega imam? Ne. Okej. Džubre, stani, to je to. To je to. Ti joj zabio! Brate, ja sam zakasnio ovdje, nema šanse. Uđi, Džubre, jedna! Ne vjerujem! Ja, ljudi, ja s tobom napijet oku kafe aparatu. Ovo bi bilo jako lijepo, ovo bi bilo baš jako lijepo. Šta je bilo? Čekaj. A sad ćemo ovo riješit, ajde glavica u glavicu, ali.
Ali meni pada cijela mapa. Čekaj drug, čekaj drug, nemoj da bježiš, nemoj da bježiš, nemoj da bježiš. Da vidimo sad. Mhm, izvučimo se. Da vidimo sad koliko mogu dođe. Dobro, jedna me pogodila. Bam. Malo cim. Jao, koje je držanje, ne vjerujem. Koje je držanje, gle ovo. Malo nagod. Ne, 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 aj, aj, dođi, dođi, dođi. Ali onaj trickshot nisam smio, ono sam trebao ljudi ući sa loptom ugu, ali jednostavno ja sam ispod totalni debil, tako da 2-1 za Loveka, izlači se na neki način. Ali dobro, prošli puta sam izgubio 3-0, tako da sam bio poprilično jako loš. E sada, ja biram mapu, jel tako? Tako je. Aj na šta, ajmo uzeti Pinhole Punt, evo ovo je treća mapa po redu. Pinhole Punt, može Pinhole Punt, a ja biram Brawler, a? Ja, ti biraš Brawler. Jel imaš Surge? Imam sve brolere. Imaš sve brolere, ja. Dobro. A čekaj, nisam siguran jel hoću Surge, a čekaj malo vidim mapu, bam bam. Znaš kaj, ajmo mi na jednog Colta. Može, može. Skolto sam babuka, skolto. Ajde. Čekaj, da vidim sad, gdje mi je Colt, gdje se Colt ovdje posakrivao? Druže, gdje su ti majke? Hello, bolan. Nemam ja Colt. evo ga. Znači nekog brolera kojeg hoću igrat, apsolutno nikad ga nema. Okej, ovo nam paše i ovo može. Evo, ja sam spreman, znači ljudi moji, bacamo se u četvrti game, za sad nas Lavek vodi 2-1 i moramo sada da vinamo, inače ću morati iduće dvije opet da pobjedimo. Čekaj, gdje su oni? Tu sam, sine, idemo odmah agresivno, krećemo. Idemo na jedan, hoćemo 15 sekundi game, ne 15 sekundi za prvi gol, aj 30 sekundi na kol. Okej. Dobro. Okej, dođe vi. Opa. Ne, misklik. Dobro. Nesklik. Ne, brate, ono, ti si koriko sa njim, koliko sad bio i meci. O, vidi gola, znači ovaj sin je nešto next level, ono, razumiješ? To su neke trick shotovi koji ne postavljaju. A jao, okej, okay. Znači Lavek nas vodi 3-1, ukoliko idući izgubimo, izgubili smo, ali poprilično se dobro držim, s obzirom da evo već 10 minuta igramo bar s jednom pobjeđenom. Ti si uzio lan, oh my god. Na šta ćemo ovdje? Ajmo uzeti, Nemoj samo Piper tu, on samo spama. Gdje da kažem, da se zna. Ajmo uzeti, ajmo uzeti Bejcu. B, ajde B. Evo, uzimamo nju. Šta ćemo ovdje? Jesi kupio novi skin za B? Ne kupujem te, a skinove, znači ni najmanje. Ja sam spreman, tako da ljudi moji, ukoliko pobjedimo ovu, morat ćemo još jedući da bude neriješeno, tako da... Uspio sam ja, donirajte meni da mogu dalje kupovati. Aj, čuj ovog otamo, majko mila, tačno dođe za jedno preko leđa opalje. Aj, ti se redi, bola, nemoj me tu ljut. Aj, jo, brate, ajmo sad, ajde sad. Znači, Lavek, čisto da znaš, ja sam profesionalna čelica. Ozbiljno? Dobro. Izvukao se, priznajem. Opala, vidi ovo. Di sam. Jao, brate, pet već ima. Joj, sine, pa mi smo ga nagrebocali ovdje. Smiri pa. Evo ti malo prostora. Majko mila, kakav hit, sine! Pa šta se dešava sa Lavekom? Ne, ovi long rangeri su mi na ovoj mapi nešto najdraž. Iako jedan kill ga vraća na 7-5. Da. Gdje si ti? Opa. Moramo dođati, idući je ključan. Dobro. Negadi se u kempu, vidi ga! Čibe, ne, uspio me slovat.
Brate, ali ovo stvarno nije bilo fair. Znači, znaš koliko mi je kasla ulta ono. Još sam te skroz još tamo zaustavio. Vidio, opet me pogodi. Koji lik, ne mogu da vjerujem. Ne mogu da vjerujem. Nema to kulanje. Vidio ovo kasnije ulta, brate, 3 godine ono. Ne vjerujem. Ja moguće, ja sam mislio da imaš double onaj. Ne. Ne, užas, brate. Jao, ja sam mislio da imaš onaj double. Vidio ovo, jao šta ja radim, crni rašo šta ja... Laganih 4-1, znači ovdje sam dokazao čisto da ne treba tu uvijek ti pobeđa, puste malo slabije, neki on se osjećaju superiornije, nek se osjećaju i oni da neka nešto pobjede, tako da hvala Lavek što si došao ovdje da me rastoriš na mom kanalu, mislim ovo je bilo poprilično bezobrazno od tebe, ovako mi izudarat ono mislim na bounty. Sam moro sam, gle, znači hvala ti puno finiste na pozivu, ali u jedan na jedan sam rekao ne puštam čak ni curinima. Ozbiljno. Tu igram koliko god dobro mogu. Okej, ljudi, realno pobjedio me, ali uskoro ćemo mi napraviti još jedan revanš kad ja dođem na neki 30.000 trofeja za koji par godina, ali nema veze, bože moj. Uglavnom, ukoliko ste uživali, bacite like, pripatite se na kanal kod mene i kod... Evo, nemoj završit video, a meni platit što sam bio tu. Hoću kad ti meni sutra budeš platio, razumiješ? Hvala, Vegeta. Uglavnom, ljudi moji, mi se vidimo i čujemo iduće epizode. Propatite se i kod Laveka i evo i kod KC koji nam je tu došao biti pomoćno smetalo. I uključite notifikacije da budete obavješteni kako god mi izbacimo neki video ili kad budemo live streamali. Tako da mi se vidimo i čujemo u iduće epizodi. Adios, ekipa.